U najnovijoj emisiji Narod pita, voditeljka Maša Mihajlović ugostila je 4 bivših učesnika realitija. Aleksandru Nikolić, Ivana Marinkovića, Milovana Minića i Milosavu Pravilović. Veče je odmah postalo napeto, jer su između gostiju tinjale neraščišćene emocije i stari konflikti. Aleksandra je otkrila da sa Ivanom nije u kontaktu, iako joj je pisao na Instagramu. Kaže da mu nije odgovorila i da je trenutno u korektnim odnosima sa svojom majkom. Milosava je komentarisala da Aleksandra ima pravo da bira s kim će biti, dok Milovan ističe da poznaje Aleksandru, ali da joj se ne meša u izbore. Ivan se osvrnuo na konflikt ispred zgrade Pinka i rekao da je bio prinuđen da se brani. Dodaje da su Milosava i Milovan došli kolima, a kada je zvezda stigla, Milovan se povukao. Milovan nije ostao dužan i nazvao Ivanove provokacije jeftinim. Kaže da ko gubi ima pravo da se ljuti. Ivan, u svom stilu, poručuje da je institucija realitija i da ljudi koji su pokušali da se ubace u priču nisu svesni da gledaoce ne možeš prevariti. Emisija traje 10 meseci, publika sve vidi. Zato, kako kaže, on jeste među glavnih 5. Situacija postaje još napetija kada se povede priča o Aleksandrinoj ćerki. Milosava tvrdi da Uroš, privremeni staratelj, neće dozvoliti da Aleksandra vidi dete ako ostane sa Ivanom. Ivan se nadovezuje, Aleksandra ljutito odgovara da dete nije trenutno kod nje, ali da jeste tamo gde treba da bude. Sukob dostiže vrhunac kada Ivan Aleksandri upućuje teške reči i kritikuje njene izbore. Aleksandra uzvraća optužbama da je Ivan obsesivan i da bi trebalo da se fokusira na svoju decu. U emisiji je bilo i uvreda koje nećemo ponavljati, ali je jasno da su stari sukobi i dalje veoma živi.